da li znate koliko volim hranu? Kad jedva čekam da probam, pa poželim još. Kad pomislim da baš to ne volim, a u stvari obožavam. Kad se setim da mu je omiljeno, pa mu ostavim malo. I kad se radujem koliko je dobro, jer svi ćute. Zato znam šta i od koga uvek kupujem, jer volim Maxi. Nešto sveže svakog dana.